Ajde, mali! Koje čaj, Čiro? Oni nema sora koli, majke! Ajde! Mogao pjesmo samo za... Oni ti nema sora koli! Pjevaj, pjevaj! Ajde! Nemoj sad na odmah! Oni, ajde, oni ti nema samo kurata! Evo ti sad, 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 sad! Ja bez sebe nisam ja... Da mi je malo sna. Pa kaže da ja bez tebe nisam ja. Pa kaže i kada sunce topi se, meni bez tebe hladno je. Pa kaže ne da mađe, ne čuva alfina pušmana bolost. Svetla života, ne da mađe na svoj, ne čuva ti na bolj. Aldine! Obi, obi! Sad dvije, ajde! Ajde, zašto se desu? Iha, puši on sad, prijatelji. Ne, u obje ruke, ovako je to. Sa ono šipke. Idemo dalje, evo 50 dolara, od kuma, boljer i te keramide, televizor je bolji. Da, sviđa nema samo... Jednu uzmi ovako, jednu drugu ruku, ovako. Da se ko je gazda priča. Aj za me, ja sad, Aldi. To... Ovo, kod nas sviđa nema, samo na kumu. Da, man mene se čini. Ovo, kod nas sviđa nema, samo na kumu, druže. Zašto tako? Zašto me je tako? Zašto tako?